أمة الإسلام أنت الخالدة في دروب النصر دوما رائدة. أمة الإسلام أنت الخالدة في دروب النصر دوما رائدة. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Mi smo stali na strani 10.13 u prvom dijalogu koji smo prošli puta pročitali, sad ćemo ga puta ponoviti, pročitati još nekog puta, neke stvari analizirati u njemu, stati kod određenih riječi tako dalje. Al-hivaru l-awwal bejne el-zauđati vo-zauđi. Kalate zauđetu, kejfel dževu fil hariđi. Ja sam rekao da el-dževu označava vrijeme, ali ono vrijeme koje se meri temperaturu napolju. Jeste, meteorološko vrijeme znači. Kakvo je vrijeme napolju? To je pitanje. Kejfel dževu fil hariđi. Hariđ je napolju. قال الزوج السماء تمطر الآن. Pisali smo glagol emtara yumtiru, znači kiša padati. Znači glagol znači padanje kiše. Hada faslul harifi. Faslul harifi, godišnje doba jesin. Ili jesin. قالت زوجته ثوبك مبتل. Thaub je odjeća. Ke tvoja odjeća. Tvoja odjeća je mokra. Mubtelun je mokra. Ejnel mi'atafu, gdje je kaput? Kale zauđu, terektuhu fi šerike. Ostavio sam ga u kompaniji. Kale ti zauđetu, wa ejnel mi'zalletu. Wa ejnel mi'zalletu. A gdje je kišobran? قال الزوج تركتها في السيارة. تركتها في السيارة. ترك يترك već smo rekli jedan put glagol za nešto ostaviti. Znači imamo taj glagol koji smo prošli puta spominjali. Terake yetruku ostaviti. Pošto je glagol tri slova, kada tvorimo imperativ od tog glagola, prepišemo ta tri slova. Ta, ra i kjaf. Dodamo elif kao prvi korak, ili tako? Drugi korak stavimo suku na kraju. Treći korak, srednje slovo je ra. Ovo je ta, ra, kjaf. U sadašnjem vremenu, na njemu je dama, prepišemo je. Ako je dama na početku, ona, u sredinu ona je na početku. Utruk. Utruk ostavi. Utruk ostavi. To je za muški rod, ostavi. Za ženski rod se kaže utruki, ovako. Utruki, ostavi. Za dvojinu, utruka. Za množinu, utruku. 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 I za žene, utrukne. Utrukne. Ostavite, vi, žene. Utrukne. Taman. Imamo glagol, slično glagol od tri slova. Sabere. Jasbiru. Jasbiru. Što znači šta? Saburati, biti strpljiv. U redu. Glagol od tri slova. Prepišemo glagol. Sabere, tri slova. Prvi korak,
elif, na kraju je sukun, na sad, na ba, izvini, na ba je, koje je srednje slovo sad, ba, ra, ba je srednje slovo, na njemu je kesra, ovdje je kesra, i srp se budi kažeš esmer, esmer. Zašto ovo govorim? Govorim to iz razloga što sam neki dan vidio nekog ko studira vani i kaže usbur. Piše usbur. On na bosanskom piše usbur. Ono što je zanimljivo je da imamo jedan virus koji dobiju ljudi koji odu godinu dana na jezik. Znači, ode u Medinu na godinu dana na jezik i vrati se ne kao učenik na odjelu, na odseku za jezik, arapski jezik pri medijskom fakultetu, pa tek onda poslije na fakultet, nego kao stručnjak za... Oba čovjek kod je doktorirao. Umisli sebe. Znači, prije što otišao, ono išao normalno sa rajom, salamio se, otišao čovjek godinu dana, vratio se, tu je onaj obleka, što bi rekli Slovenci, dobro dijelo, obuko, jaran, ide čaršio, ne poznaje nikoga, ne selami nikoga, ono i tako dalje. I u isto vrijeme, ode na školovanje sa već izgrađenim mišljenjima. Džabe onda ideš. Znači, ovdje čovjek, ja znam šta je ovo haram, i ovo halal, i ovo ovako, i onako, i onda ode školovat. Što ideš? Znači, ti ne ideš da istražuješ. Ti se tvori kao jedan kutija konzerva, i odšao tamo i onaj, konzerv baciš u more i kažeš, hajde nek bude uđe u mene. Ne možeš ti se otvorio. Znači, nema spremnosti da otvori razum i da uči, nego jednostavno onaj, zauzne stavove prije što ide na školovanje i onda se vrati ovdje, onaj, dvojica momaka mu puhnu u leđa. I onda on jedri gradom ovdje, kao da je onaj, osvojio nešto, a čovjek ne zna da je tek na samim početcima svog traženja znanja. Taman, kaže terektuha fi sejara išreb hada šaj. Pazite, glagol šeribe. Glagol šeribe. Šeribe. Ješ re bu. Piti. Opet ponavljamo glagol, tri slova, prepišemo glagol. Kako tvorimo imperativ, znači ponavljamo lekciju koju smo danu učili. Tri slova. Prvi korak elif. Drugi korak suku na kraju, treći korak gledamo srednje slovo, u sadašnjem vrijeme šta njemu fetha. Ako je fetha ili kesra, onda je, onaj, prepišemo ovdje fethu tu, koja je ovdje. Ako je fetha ili kesra, ovdje na srednje slovo, ovdje je kesra. Ako je dam, onda je dam. Išreb. Zato piše ovdje. Išreb. Popi ovaj čaj. Huwa dafi. On je topao. Kale zauđu bareke Allahu fiki. قالت زوجته هل نذهب الى السوق الان قال الزوج الماء كثير جدا في الخارج الماء كثير جدا في الخارج قالت زوجته ماذا نفعل شو هتعمل عادتي قال الزوج نبقى الليله في البيت نبي غلاغول Beqa ili beqije jebqa jebqa beqije jebqa ostati ostati znači negdje kaže on nebqa ostaćemo mi znači nebqa ostaćemo mi el lejlete večeras fil bejti u kući. قالت زوجته ونذهب غدا الى السوق ان شاء الله قال الزوج هذه فكره طيبه اريد يعني ponovo da onaj malo gramatički ponovo neka pola koju smo radili Muhammede kaže as-sama'u tumtiru هل هذه جمله اسميه او جمله فعليه هذه جملة اسمية. أين المبتدأ؟ المبتدأ السماء. المبتدأ السماء.
السماء المبتدأ. ذات إمام الضمنا مبتدأ. نا السماء تمطر الآن. هذا فصل الخريف. هذا فصل الخريف. هذا فصل الخريف. إيدو. Zašto su ovdje ovi znakovi? Zašto su tu ti znakovi? Ovo je zanimljivo. Kaj se znaš što je genitivna veza? Dobro, hajde po redu da idemo. Hel hadhi džumle ismije u fialije? Smije. Džumle ismije. Ejn el mubtede? Mubtede? Hada. Prva riječ učenci. U većini slučaja, ako je određena riječ kao što je hada, to je mubtede. Mubtede znači nešto sa čim se počinje nešto. Glagol bede'e, od koga nastala riječ mubtede, znači početi nešto. I da mubtede bi nekakav ukala prijedlog bio početnik. Znači nešto sa čim se počinje rečenica. Dobro. Fasl. Šta je fasl rečenice? Kanaan. Khaber. Khaber. Wal kharif mudaf ilayhi. Jest mudaf ilayhi. Mudaf ilayhi. Tagent reza. Wal kharif mudaf ilayhi. Jamil. ثوبك مبتل. ثوبك مبتل. ثوبك مبتل. تفضل يا كنعان. ثوبك ثوب مبتدا. هذا هو مبتدا ده ovde. المبتدا جميل. مبتل بيو خبر. مبتل خبر. Ima pravila u srpskom jeziku, kaže sve što, svaka zamjenica koja dođe sa imenicom je u genitivnoj vezi sa imenicom. Znači ovo ovdje je genitivna veza. Ili malo prije smo govorili to mudaf ilih. Mudaf ilih. Kaže svaka imenica koja svaka zamjenica koja dođe sa imenicom je u genitivnoj vezi sa imenicom. Svaka zamjenica koja dođe sa glagolom je objekt. Kažem darabehu. Darabehu, ovo hu je objekt. Udario ga je. Jer radnja udaranja je završena na njemu. On je objekat. Darabehu. I kaže svaka zamjenica koja dođe sa harfom džer je ism međur. Tri situacije ima onaj i zamjenica. Prva je dođe sa imenicom. Kao što je theub. Theub je imenica. Ova zamjenica ovdje u genitivnoj vezi. Ako dođe sa glagolom, kao što prije terekehu, primjer radi. Terekehu, to je objekat. Ako dođe primjer fihi, ovo ha je šta? Ism džur. Ism džur. Ism međurur. Ism međurur. Znači, tri solucije ima. Kaže Allah, وَتَرَكُوكَ قَائِمَ Suri Džumu'a, poslanikove selam. Kaže, وَتَرَكُوكَ قَائِمَ Jeste. Ostali su te, napustili su te. Tereku, znači za hum tereku, ke tebe. Napustili su te, ili ostali su tebe. قَائِمَن stojeći. Znači, poslanik kada je selam držao hutbu i došla jedna karavana u Medinu i ljudi za trgovinom krenuli da robu vide šta je došlo, šta će kup, prodati, tako dalje. I ostaje poslanik sa selam samog na mimber kako onaj drži džumu. Allah kaže, on ima kaže, وَاِذَا رَأَوْ تِجَارَةً اَوْ لَهْوَنْ
انفضوا إليها وتركوك قائمة. وتركوك قائمة. جميل. Znači, ova zamjenica, tri situacije ima. Ovo je prva situacija, ovo je druga i ovo je treća. Treća situacija kad dođe sa harfom džer. Fi ila min ala ism džur. Ism džur. Bude analizi ism džur. Ilejke. Ilejke, alejke, lehu. Džemir. Terektuhu fi šerike. Terektuhu fi šerike. Rečenica terektuhu fi šerike. Terektuhu fi šerike. Terektuhu fi šerike. هل هذه جملة اسمية أو جملة فعلية؟ جملة فعلية. في الجملة الفعلية نبحث. قال بحث يبحث. Znači tražiti. بحث يبحث. Znači tražiti. في الجملة الفعلية نبحث عن فعل وفاعل. أين الفعل؟ فعل تركت. فعل ترك والتا فاعل وهذا فعل فعل مريم هو اوبجكت ساسن تركو براو اوبجكت فيديو اوستافيو سام كو اوستافيو Ja sam fail, tu, ja sam ostavio. Ja sam fail. A šta sam ostavio? Njega. On je objekat. Ovo sad direktan primjer što mi sam malo prije govorili. Znači, terektuhu. Temperatura rija.